dobro veče, dobrodošli. Zima, evo, nije počela kalendarski, ali nekako tu je negde, bar je osjećamo mi kad je vreme u pitanju. Ali dobro, sad je vreme i nekako, ne znam vama, ali meni je ovo najgori deo godine, kad je ovako mnogo kratak dan, kada emisiju koja počinje u 16:30, moram da počnem sa dobroveče, to je onako. Ali dobro, sad je 17. još 5 dana, pa će dan biti najkraći, onda će nekako početi da se produžava dan. Ja posle nove godine već počinjem da odbrojavam, nekako mi prođe sve to što mi se ne sviđa, pa počnem da odbrojavam već koliko ima još do kraja zime i kad će proleći i tako dalje. Ne znam vam, ali meni je ovo nekako najteži deo godine. No dobro, bez obzira kakav je deo godine, ljudi se venčavaju, žene se i stavljaju svoje snimke na YouTube. I evo sad ćete da vidite jednu pravu, tipičnu, kažu, srpsku mladu ili možda ne. Neko je to rekao, dobila je mlada aplauz u nastavku. Šta je njen muž mislio posle ovog i čemu se nadao, ne znam, ali dobro, njegov izbor. E, a mi ćemo sada da odemo na prvi blok reklama, a pre toga da vam kažem da je danas u Nišu održana jedna zanimljiva prezentacija novinarskih, medijskih programa Evropske unije za novinare i bio je gost i šef medijskog odeljenja i odeljenja za odnose sa javnošću ambasade Evropske unije u Srbiji koji se zove Ramunas Janasauskas i on je dao ekskluzivni intervju za emisiju Danas, prvo reklame, onda ćete vidjeti i taj intervju. E, sada najavljeni intervju. Dakle, danas je u Nišu bio Ramunas Janasauskas, šef odeljenja za odnose sa medije i informisanje delegacije Evropske unije u Beogradu, u Srbiji. To je ambasada Evropske unije, da budemo jasni. I danas je on prezentirao jedan zanimljiv program vezan za medije i za novinare, ali je nama dao ekskluzivni intervju u kome smo prvo razgovarali, naravno, o evropskim integracijama Srbije. Počet ćemo sa pregovorima. Otvorili smo dva poglavlja sredinom decembra. Sada ljudi očekuju da će proces evropskih integracija ići brže nego prethodnih godina. Da li je to realistično očekivanje? Prvo, čestitam. To je dobro zasluženo i to je zaista istorijska prilika. I mislim da je sve u rukama Srbije, srpskog naroda, zato što postoji velika želja u Evropskoj uniji da vidi Srbiju kao svoj deo, kada je zemlja spremna. To još uvek podrazumeva puno posla, jer početak pregovora znači da smo otvorili dva poglavlja, treba da otvorimo, zatvorimo 33, zapravo sveh 35 poglavlja, ali to je puno, veliki posao. Sve se tiče pre svega pravila i zakona Evropske unije. I sve to, ceo proces je kreiran od početka stvaranja unije. Srbija već participira ekonomski u okviru Evropske unije i ima mnogo programa i aktivnosti zajedno sa Evropskom unijom. Neka područja će biti manje problematična, ali ima oblasti koje ne podrazumeju samo implementaciju, nego i mnogo investicija. Evropska unija će pomoći Srbiji u tim oblastima i kod tih investicijama, posebno recimo kod ekologije, ali će za sve to biti potrebno dosta vremena. Normalno, kad zemlja pregovara u određenim oblastima, postoji neki period tranzicije, što znači da čak i kad pristupe Evropskoj uniji, neki standardi nisu u potpunosti dostignuti, ali se daje neko određeno vreme da se ti standardi dostignu ako je zemlja već član Evropske unije. Kao to se već dešavalo sa nekim zemljama koje su članice Evropske unije. Ali su te oblasti pre svega ograničene na neke stvari koje nisu od suštinskog značaja i pre svega se odnose na ekologiju, na investicije i tako dalje. Srbija je nezavisna zemlja, a da bi se pridružila Evropskoj uniji mora nešto od svojih nadležnosti da prosto da u depozit Evropskoj uniji.
moguće je pregovarati vrlo brzo i pristupiti brzo, ali zavisi sve od Srbije koliko će to dugo biti. Sada sa otvaranjem ovih poglavlja očekujemo da se pregovori ubrzaju, da mnogo poglavlja bude otvoreno sljedeće godine, ali sve zavisi od napretka u procesu reformi. Mnogo ljudi očekuje promjene u svakodnevnom životu. Kako je iskustvo u zemljama koje su se ranije pridružile Evropskoj uniji? Kada takve vrste promjena počinju? Bilo je puno različitih proširenja i pristupanja Evropskoj uniji. 70. godina je Irska, zatim Velika Britanija, Grčka, Španija, Portugalija, zatim Austrija, Finska. Početkom 90. 2004. je bilo veliko proširenje od 10 zemalja i svako proširenje je bilo drugačije, svako proširenje. Ipak, pre ili kasnije, u toku pristupanja se popravlja svakodnevni život ljudi. Dakle, prvo se stvara mnogo sigurnije ekonomsko okruženje za kompanije, mnogo veće mogućnosti za investicije, za trgovinu i za ekonomski razvoj. Zatim, ekonomska unija je bazirana na solidarnosti, pa zemlje koje imaju više sredstava, više para, koje su bogatije, one pomažu siromašnije zemlje da bi se razvijale. I to su zaista veliki transferi novca koji idu direktno u budžet ovih siromašnijih zemalja. I Srbija je jedna od zemalja koja će imati koristi od te solidarnosti. I to se pre svega tiče investicija u infrastrukturu, ekologiju, u obrazovanje i u mnoge druge oblasti. I mi već podržavamo Srbiju sa 200 miliona evra godišnje. Sve su to i grantovi, ali su i neki krediti preko toga od Evropske banke. Dakle, Evropska unija već ima veliki uticaj u Srbiji. Radimo zajedno sa srpskom vladom da ekonomsko okruženje popravimo i da privučemo više investitora. Najveći izvoznici iz Srbije su zapravo kompanije koje imaju sedište u okviru Evropske unije. To su kompanije kao Fiat i kompanije koje proizvode gume za automobile i tako dalje. Ima mnogo kompanija koje su došle u Srbiju. Možete vidjeti otvaranje mnogih firmi, možete vidjeti ugovore o namerama. Ono što je važno je da se napravi okruženje koje će za kompanije biti motivišuće za investicije, da se izabere upravo Srbija za investicije i da im bude važno da dođu u Srbiju. Samo kratko, očekujemo da će ekonomija početi da raste već ove godine i zapravo sljedeće godine da se to ubrza. Srbija je već u tom procesu i Evropska unija pomaže u tom procesu, vi niste sami, da napravimo bolje mogućnosti za investicije, što će povećati broj zaposlenih i podići plate, doći će do popravljanja u obrazovanju, u sportu i bit će još puno poslova različitih, pomažemo razvoju malih i srednjih preduzeća, zatim otvaranje poslova za žene. I neki od tih projekata već imaju veliki uticaj na ekonomiju Srbije. To će se sve, dakle, odraziti i na visinu plata, posebno u budućnosti. Kada evropski fondovi u potpunosti budu došli, to će biti još više i još lakše. Kako članstvo u Evropskoj uniji menja društvo i menja svakodnevni život? Kako je iskustvo iz vaše zemlje, iz Litvanije? Prvo da kažem, plate brzo počinju da rastu posle pristupanja Evropskoj uniji. Delom zbog mnogo više investicija i novca koje dođe u ekonomiju. Zatim zbog toga što ljudi mogu da nađu poslove ili su našli u svojoj zemlji Litvani ili u inostranstvu. Ima mnogo mogućnosti za poslove, za mlade ljude. I posebno za ljude koji imaju dobre veštine, dobro znanje, koje je potrebno na evropskom tržištu rada. Dakle, to podrazumeva jako dobre uslove za privredni rast. Stvari će se promeniti vrlo rapidno kad je u pitanju infrastruktura, bolji putevi, bolji kvalitet usluga.
veći izbor trgovina, veća konkurencija, snižene cene. Do krize 2008. godine su porasle plate u Litvaniji, odakle sam ja. Kriza je imala neki uticaj, ali sada moja zemlja Litvanija je prevazišla krizu i sada ponovo plate rastu. I one su onakve kakve su bile i više. Najveće promene su u dve oblasti. Jedna su automobili na ulici, možete videti mnogo novih, boljih automobila, a druga oblast je koliko ljudi mogu da troše sada na njihov život, da mogu da putuju u inostranstvo, u Evropu, sada bez bilo kakvih provera na granici, mogu da putuju u druge zemlje, koliko trošimo u turizam. Broj letova iz naših aerodroma se povećao, mnogo turista dolazi kod nas, imamo neke stare gradove koje smo potpuno sredili i uredili i oni sada jako dobro izgledaju i sada je vrlo živo u našoj zemlji i ne može da se poredi sa onim što je bilo pre 20 godina. Ajde da pričamo sada malo o medijima. Evropska unija, zapravo izveštaj Evropske unije o Srbiji za 2015. godinu kaže da Evropska unija nije zadovoljna situacijom u medijima u Srbiji. Šta je problem? Možete da nam reći i kako možemo da rešimo taj problem? Izveštaj kaže da nije bilo napretka u oblasti medija i da ima puno razloga zbog toga. Najveći problem verovatno je, kao što znate, ekonomija sama po sebi, zato što mnogi mediji su u ekonomskoj krizi i onda je to loša situacija i za novinare ekonomska. I to takođe onda ima uticaja na medije. Drugo, vidimo reforme u oblasti medija, ali implementacija je tek u toku. Ima napretka u toj oblasti. Neke reforme treba da idu dalje. Privatizacija medija je proces koji se pokrenuo ove godine, ali još uvek je u toku i treba da se nastavi, da se završi. Treba da bude još transparentnosti u vlasništvu, o tome ko je zapravo vlasnik medija, to nije uvek jasno. Zatim, bilo je situacija kad se istraživački novinari i medija jednostavno sreću sa fizičkim napadima, pretnjama. To mora da se istraži i sve to mora da bude privedeno pravdi svi koji su pretili medijima i ugrožavali ih. Reakcija vlade je nije uvek bila, kad su novinari u pitanju, onaka kakva treba. I vrlo je važno da novinari imaju slobodu da kritikuju. Mi smo takođe kritikovani kao delegacija vrlo često, ali treba imati tu slobodu mediji i novinari, zato što medijske slobode su esencijalne, suštinske za demokratiju i za jačanje demokratije u jednom društvu. To je deo modernog evropskog društva. Od te oblasti potrebne su promene u tim oblastima vrlo urgentno da bi se dostigao potpuni stepen medijskih sloboda. Da bi se Srbija kretala u pravom smeru, to je jedan od važnih uslova. Srbija je u teškom regionu, da kažemo, i za medije takođe nije bilo lako i to je još uvek proces koji zahteva neko vreme, ali i mediji treba da odigraju svoju ulogu u tome, pre svega po kvalitetu onoga što rade i po odgovornosti, da prosto se zalažu za i drže visoke medijske standarde onoga što rade, da dostignu te standarde što više ako mogu i da dobre usluge obezbede svojim gledaocima, slušaocima, čitaocima. U domenu javnih medija, mislim da su u Srbiji javni mediji imale dobar kvalitet, ali uvijek želimo da vidimo za gledaoce još bogatije programe, još informacija, još kvalitetnih informacija. To je prilično teško i to je jedan od
delova koje mi podržavamo i o tome ćemo se baviti sledeće godine takođe i želimo da vidimo progres kad su u pitanju javni mediji. Evropska unija podržava medije u Srbiji. Program koji ste danas prezentirali ovde u Niškom medija centru je deo te podrške, da. Jeste deo podrške, ali pre svega mi pokušavamo da nađemo niše gde novinari mogu da rade svoj posao. Jednostavno ih pitamo da nam daju interesantne ideje, interesantne teme vezane za Evropsku uniju i za evropske integracije. Razumemo da ne mogu svi mediji Srbije da pošalju svoje novinare preko granice, da vide kako se žive u Evropskoj uniji, kako je nekada bila tranzicija u zemljama Evropske unije kroz koji prolazi sada Srbija. Svi mediji to ne mogu da urade u Srbiji i naš projekat njima upravo pomaže u tome. Iskustvo mnogih zemalja, svih zemalja koje su se pridružile Evropskoj uniji je vrlo relevantno za Srbiju, jer Srbija prolazi kroz prilično sličan proces, ima slične reforme kroz koje sad prolazi i bilo bi dobro da vidi neke uspešne slučajeve. Ljudi trebaju da znaju kako se to dešavalo i kako su se životi ljudi menjali u tim zemljama tokom procesa evropske integracije. To je projekat koji razvija konkurenciju među novinarima, tražimo najbolje ideje, najinteresantnije priče. I to je projekat gde mi pravimo partnerstvo sa medijima. To je vrlo, zapravo najuspešniji projekat u medijskoj oblasti koji smo do sada imali. Mediji su vrlo zainteresovani za sve to i iz današnje diskusije vidimo da je to i dalje tako. I da će se projekt nastaviti. E da, to je bilo to. Dakle, zanimljiva priča, eto, na početku ove nove etape evropskih integracija, opet jedan nov zanimljiv program za novinare, a mi se sad vraćamo u Niš, kraj godine, svođenje rezultata. Evo, danas smo čuli kako je Niš poslovao kad je turizam u pitanju i sa nama je Uroš Parlić, direktor turističke organizacije Niš. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Dobri rezultati, nismo ni očekivali da budu, samo kakve su krajnje cifre, a znamo da je dobro. Pa krajnje cifre 130.000 noćenja je bilo za prvih 10 meseci, to je bio prošlogodišnji rezultat za celu godinu, što je nama daje za pravo da napravimo neku predikciju da će to biti 145.000. To je, boga mi, nekih 15-17% više noćenja, imamo 11% više turista, znači negde oko 70.000 turista. Druga godina za redom imamo takav rast, što znači iz jednog perioda stagnacije, što se tiče turizma, nakon dugogodišnje stagnacije imamo ozbiljan već krivulju rasta i to je jako dobro, ja se radujem. To znači da smo, to što smo radili, dobro smo radili. I imalo je smisla, apsolutno? Pa imalo je smisla, jeste, imalo je smisla. Moglo je i bolje, naravno uvek može bolje i iduće godine imamo dosta toga što ćemo morati da uradimo. Što planu, ali evo, ja znam da je to urađeno, a da nema recimo ekskurzija koje smo imali ranije godine. Nema tih tranzitnih. Da ima ekskurzija, da. Bilo da. Bi još mnogo više, ali pa tako? Mi smo čitavu tu kategoriju tranzitnih gostiju, odnosno gostiju za jednu noć, gde su bile i đačke ekskurzije, koji su tradicionalno od septembra i s proleća bili u objektima Srbije turista, koji su sada uglavnom svi zatvoreni, odnosno Hotel Grand koji posluje sa 50% kapaciteta, koji je druga priča, izgubili smo te goste. Tranzitne goste i Najs i Niška banja, koji su spavali tokom jeseni i proleća, izgubili smo Nišku banju u suštini. Niška banja nam je onako, to nam je jedna, da kažem, tačka neuralgična, ništa tu nismo, bog zna koliko, uradili. To je pre svega isto zbog tih zatvornih hotela Srbija pa turista, koji su bili osnova smeštaja, tako? Bili su, da, jedan od uzroka su hoteli, drugi uzrok je nedostatak neke ideje, koncepta, šta i kako dalje. Morat ćemo iduće godine bez međusobnog optuživanja, hladne glave da sednemo, da napravimo jednu dobru strategiju za Nišku banju, da gledamo da se ta Niška banja vrati u život. Nekad je Niška banja bila... Posle Vrnjačke banje, tu zavrnju sa Soko banjom negdje. Nekad je sama Niška banja imala preko 100.000 noćenja godišnje. 100.000? Samo banja? Samo banja, do 90. godine. I izgubili su to tradicionalno tržište Kosova, Makedonije, Crne Gore. Ali mislim da osim instituta tu ima još mnogo potencijala, mora će da se nešto preduzima. Malo ima tih privatnih kapaciteta, par tih vila. Ja znam da su banci nezadovoljni, ali zadatak turističke organizacije nije da dovodi turiste, nego da promoviše da bi oni došli i da
povezuje, da brendira destinaciju. Mi ne možemo da dovodimo grupe, mislim, to nije naš posao na kraju kraja. Mi živimo od boravišne takse. Tako da ima tu dosta potencijala što se tiče Niške banje, ima potencijala na tržištima gde leti Wizz Air. Znači, mi smo to predvideli planom za iduću godinu, ići ćemo da promovišemo Niš City Break na skandinavskom tržištu, tamo gde oni lete. To je u stvari veliki sajam u jedan u Göteborgu, ići ćemo u Brisel. Uvek kažem, turistička organizacija za ove protekle tri godine 50% para koje su koje je grad odvojio za turističku organizaciju se vraćalo nazad kroz boravišnu taksu. Ove godine će to verovatno biti i više, skoro 70%, tako da mi nismo nešto, kako kažu, na teretu grada, a za ove dve i po godine smo kroz projekte doneli u Niš negde preko 30 miliona dinara, jedan ceo godišnji budžet, znači mimo troškova grada, to je signalizacija, to su projekat prekogranične saradnje sa infokioscima, to je saradnje sa Telekomom oko ove aplikacije, znači ima puno stvari koje smo mi odradili. A ja znam da se to ne računa baš tako. Kad kažete 70.000 gostiju, to nije samo boravišna taksa. To je ono što su stavili u hotelu, to je turistička potrošnja, to je ishrana, to je kafić, to je trgovina i tako dalje. Kad bi računali turističku potrošnju, ja mislim da je turizam ipak jedna grana koja na kraju donese mnogo više gradu nego što grad uloži. 145.000 noćenja, znači 70.000 ljudi, prosečna dužina nam je tačno tu negde oko 1,9 dana, što je okej za destinaciju kao što je Niš, gradska destinacija, ali to je turistička potrošnja. Trošak na smeštaju, trošak za ishranu, trošak za kupovinu suvenira, trošak za razgled grada, ta dnevna potrošnja, to sve ipak negde direktno i indirektno se vraća u budžet grada i u budžet Republike, tako da ima tu dosta smisla. Turizam je u suštini jedna vrlo profitabilna grana, još samo da prepoznaju svi da je to u suštini jedna pozicija sa koje može mnogo više da se u gradu i zaradi i donese. A odakle su nam došli ti gosti? Dominantno, prema statistici koju imamo za 2014. godinu, a verujem da nema velikih odstupanja, prema broju turista na prvo mesto su Grci. A prema broju ostvarenih noćenja su Bugari. Evo, sad već za novu godinu ćemo imati sigurno... Opet će biti pun grad. 2-3 hiljade Bugara, svi hoteli su puni, apsolutno svi veći hoteli i svi će imati dočeke nove godine sa tim organizovanim grupama. Znači, idu Grci, Bugari, imamo dosta tranzitnih gostiju iz Litvanije. To je ta destinacija koja je išla ka Turskoj i ka Grčkoj. Ima tu iz Rusije, ima iz Slovenije, Bosni i Hercegovina, odnosno Republika Srpska. Imamo, mislim, u prvih 10 je situacija takva da su to uglavnom zemlje iz okruženja ili tu iz neke, da kažem, mi nemamo baš nešto te evroatlantske goste. Međutim, akcenat za sledeću godinu će biti tržište Skandinavije, zemlje Beneluksa i Rusije. I naravno zemlje u okruženju. Znači, mi već 3 godine za redom, 2 puta godišnje se jako pojavljujemo u Bugarskoj kao destinacija. Imaju veliki sajam u Bugarskoj februara meseca i onda imaju dane cveća. To su u stvari dani proleća u Bugarskoj, gde mi dovodimo i grupe iz Srbije, iz Niša koje sviraju, Nišvil se tamo pojavljuje. Tako da se nadam da ćemo na skandinavskom tržištu sa Nišvilom ove godine napraviti jedan proboj, jer ipak i budućnost festivala i uopšte budućnost tog turizma je da što više imamo ljudi taj city break. To su, znači, trodnevni, četvorodnevni odmori, da bome, pogotovo preko leta kad je Niš zaista grad festivala, Nišvila, filmskih susreta, Nisomnije, bekstvo u prirodu. Znači, kad pričamo o sledećoj godini, ideja je sad da se, ovi letovi su se stabilizovali, to ide, da se iskoristi u stvari mogućnost, ne samo da naši idu tamo, nego i da oni dođu odatle. I nadamo se da će Wizz Air na osnovu iskustva koje ima sa ove dve linije i uopšte sa popunjenošću svojih kapaciteta uvesti treću liniju, nešto se oko toga već priča, da će doći možda još neki operator da vozi. Tako da, to sve ide nekim svojim tokom i ide dobro. Pre 3 godine Niš ima oko 110.000 noćenja, sad ima 145.000. Ima oko 55.000 turista, sad ima oko 70. Znači, da ne koristimo one floskule, jako zapaženi rezultati i bla, bla, bla. Jasno.
To su vrlo konkretni rezultati, ne merimo mi, meri Republički zavod za statistiku. Neko kaže ima dosta i oni koji ilegalno spavaju, odnosno nisu prijavljeni. Pa verovatno statističkih ima kao i u svim gradovima. Mislim, to je jedna normalna stvar, nije naše da se time bavimo. Bitno je da su ljudi u Nišu, da imaju turističku potrošnju. Nadamo se da ćemo malo uspeti i taj kongresni turizam. Mi smo radili dosta na tom aktivnom odmoru. Za iduću godinu pokušavamo malo i gastronomiju Nišku da vratimo u život te neke niške specijalitete. Burek, naravno, kao veliki niški brend. Ali i festivale i ta priroda u neposrednoj okolini Niša, Niška banja kao ogromni rezervoar i potencijal za sada potpuno neiskorišćen, ali ima bolji dana. Ima, a kažu li su ono ekstremni sportovi, da dosta ljudi dođe zbog toga, jer ima neke priče oko toga? Jeste, mi smo radili sa udruženjem freestylera iz Beograda, radili smo trku Sokolov put, oni su nas obavestili da smo za 2017. godinu ušli na svetsku rang listu bodovanih trka, ekstremnih tih trka. Ima ona trka u Jelašničkoj klisori The Maze. Ima manifestacija. Mislim, mi smo morali na kraju da kao turistička organizacija preuzmemo direktno da pomažemo manifestacije, mnoge, a neke smo čak i sami organizovali. Mislim, iako to u principu ne bi trebalo. Pa ne bi trebalo da se time bavimo, međutim, očigledno je da to daje nekakve rezultate. Pomognemo organizatorima, da li negde kroz promotivne aktivnosti, negde malo i finansijski, negde. Nađe se uvek neki model, ima puno udruženja s kojima sarađujemo, mi smo danas imali tu promociju i mene je bilo baš obradovalo da su došli svi. Danas smo podelili i Griterima, smo podelili nove ugovore, znači udruženje Griter Servis, sjajno, volonteri koji svojim dobrovoljnim radom obslužuju goste, vode, pokazuju ništa. To su zapravo neka vodiči koji su volonteri, volonterski vode grupe. To su ljudi koji su negde svoju profesiju, mladi ljudi, videli u turizmu i oni dobrovoljnim radom se edukuju, prvo se edukuju, onda negde tu atmosferu našeg gostoprimstva prenose turisti. I stiču iskustvo koje će možda biti potrebno, sigurno u stvari. Udruženje vodiča se malo ljutilo zbog toga, ali mi negde otprilike vidimo da udruženje vodiča, odnosno vodiči Niša, profesionalno obrađuju grupe, a ovi obrađuju neke manje individualne grupe. Ono što smo predvidjeli za iduću godinu je i preuzimanje tvrđave konačno. Nadam se da je sada ta ideja konačno sazrela svima. Znači, turistička organizacija bi trebala da preuzme. Jeste, i nadamo se da ćemo, odnosno već smo ugovorili javno-privatno partnerstvo, da će od maja meseca iduće godine krenuti panoramski obilazak grada Niša, autobusom. To je onaj autobus double decker sa otvorenim krovom, to je sjajno. Jeste, to je kao u najvećim turističkim centrima. Ima ga Beograd, ima ga Novi Sad, evo imaćemo ga i mi, kao treći, da kažem, grad po veličini i po broju turista. Naravno, Novi Sad je ispred nas, imaju čuveni festival Exit, ali to su ogromne investicije. Mi za to nismo spremni. Međutim, ono što kažu, one step at a time, korak po korak, idemo i imamo stabilan rast, što znači da nas uverava da smo negde bili na dobrom putu. Moguće je da neke stvari nismo baš možda prepoznali na vreme, ali evo, u hodu. Za iduću godinu spremamo i izmenu sajta, web sajta našeg i te društvene mreže, da web sajt bude responsiv tehnologije, da može da se vidi sa mobilnog telefona, ta ponuda hotela, smeštaja, restorana, dešavanja u Nišu. To su sve stvari koje trebamo da unapredimo, ne košta mnogo, ali nedostaju ljudi. Malo ljudi zna da je nas ukupno 15 u turističkoj organizaciji, a držimo 4 infocentra. I to držimo čak i za praznike državne, i za Novu godinu, i za sve moguće. I plus sve ovo što drugo radite. I plus svi ti ljudi isto rade i imamo sopstveni in-house, da kažem, kreiranje tih brošura za koje smo dobili dosta nagrada ove godine. Negde smo vizuelno malo postali prepoznatljivi. Mislim da smo uradili onoliko koliko smo mogli, pa čak i više. 15 ljudi za ovakav grad. Znam da to nije prosto vaša nazva, da to pričamo o tim hotelima, to je ogromni smešteni kapaciteti, to su hoteli koji su dati na prodaju Srbije turisti. Ima neke informacije što nešto se pokrene ili? Bilo u jednom trenutku, bila je neka informacija da će biti prodato nešto putem suda ili već, ne znam, nekih drugih aktivnosti. Međutim, koliko ja znam, to je i za sada sve status quo. Ali da se hotel park radi, da se tu nešto reši. Hotel park je prodat, ali ja mislim da tu potrebno, ja mislim do kraja 2016. će on biti spreman za puštanje u rad. Ostao je hotel ambasador, ostao je Nice nam je otprilike isto. Donosio velike pare. Donosio je gradu i uopšte Srbije turistu dosta toga, a Niška banja malo pre sam pričao, mislim,
osakaćena je Niška banja bez ta dva hotela. Malte nešto stiče tih velikih kapaciteta, ostaje samo institut sa svojim radonom zelenom, ali to su ipak i bolnički kapaciteti. To malo privatnih vila, kojih ima 4-5, ima male kapacitete, realno. To je 9 soba, 12 soba, sve zajedno nema više od 40 soba. To je jako malo ako pričamo o Niškoj banji u poređenju sa... Kažete 100.000... Jeste, ima puno privatnog smeštaja u Niškoj banji, međutim, banja kao banja nema sadržaja. Osim tog instituta, znači i tih medicinskih usluga, nema drugih sadržaja. Taj wellness centar u Radonu je jako mali. Tokom leta, to banjsko-kulturno leto, mislim da nije uopšte interesantno nikome, pa čak ni banjcima. Ovaj aktivni odmor koji smo mi radili ove godine je dovodio ljude. Imali smo jednu svetsku izložbu pasa koja je rađena u Niškoj banji, imali smo ove trke. Stalno promovišemo to etno stvaralaštvo sa udruženjima koji se bave tom domaćom radinosu. Trudimo se po svim poljima. E sad, da li smo možda negde mogli više, a negde manje, ja zaista to puštam nekom drugom da oceni, ali rezultati kažu da smo za 10 meseci dostigli rezultat za celu prethodnu godinu. Hvala lepo, molim. Čestitamo tim rezultatima i želimo vam uspeha u narednoj godini, a to je onda uspeh svih nas u Nišu. Naravno, pa to je, ti turisti troše novac u našem gradu, mislim, svi imaju neki benefit od toga, to je naš zadatak. Uroš Palić, hvala lepo. Hvala i vama. E, rekao smo nova godina, deca, igračke, a sve to jednako mogli. E, evo sad, stigao nam je gost. Zaista mi je zadovoljstvo da vam predstavim novog direktora gimnazije Svetozar Marković, naše sjajne gimnazije koje ima sjajnu decu, Marijan Mišić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Ja danas zovem gospođu Olgu Dragojević, ona kaže, ja sam u penziji gimnazije, ima novog direktora. Kaže, pitam, od pre nedelju dana, tako? Od pre nedelju dana. Pa evo, čestitamo. Hvala. U svakom slučaju, evo, imamo jedan povod, pa prvo da kažem nešto o toj akciji, pa ćemo se vratimo na priču o gimnaziji. Dakle, naredne nedelje je naučno finale projekta Putujuća laboratorija, tako? O čemu se radi? Putujuća laboratorija Nauk nije bauk je projekat koji je podržala Naftna industrija Srbije u okviru programa Zajednici zajedno. I to je jedan jako zanimljiv, naučno-popularni, a usto društveno odgovorni projekat koji smo mi u gimnaziji osmislili. I sastoji se u tome da mi tokom prvog polugodišta obilazimo škole, osnovne škole u Nišu i okolini, i tamo predstavljamo neke naučno-popularne eksperimente koje smo mi iz ovih 8 godina prakse bavljenja naučno-popularnim festivalom napravili, delimo neke iskustva koja smo stekli i tako dalje, sa idejom da se u tim osnovnim školama osnuje naučni klub, da svaka od tih osnovnih škola osnuje svoj naučni klub i da nekako inspirisani tom našom pričom, koja je zaista, ja mislim, jako zanimljiva, sami pokušaju da naprave neki svoj naučno-popularni projekat i sami uđu u tu neku priču inovacija, preduzetništva, popularizacije nauke i obrazovanja. I evo sada smo konačno došli do kraja projekta. Naredne nedelje će biti to veliko finale, gde će se ti naučni... Ajde prvo da vidimo kako je to izgledalo po školama. Što su bile škole u Nišu, šta se tu u stvari konkretno radi? Vi ste u svakoj školi bili u nekom trenutku u poseti, ali tako? Da, da. Kako to izgledalo? Pa mi smo odlazili zajedno sa školom 14. oktobar, koje smo mi uzeli za saradnike na ovom projektu, koja je, za oni koji ne znaju, jedna izuzetna škola, specijalna škola koja zaista daje maksimum u obrazovanju dece sa specijalnim potrebama. I mi smo, ceneći dakle taj njihov ogroman napor i sve to što oni rade u tom inkluzivnom obrazovanju, pozvali ih da budu saradnici na ovom projektu. Zaista u toj školi... Da, u toj školi zaista ima puno profesora koji na neverovatan način zaista pokušavaju da približe toj deci i nauku i obrazovanje i sve ostalo. Tako da smo mi obilazili škole u Trupalu, u Jelašnici, u Gabrovcu, u Doljevcu, u Medoševcu, obilazili neke škole u Nišu i tamo bili, recimo, ceo dan sa nekim naučno-popularnim postavkama, nekim zanimljivim eksperimentima. Deo mogu na što se inače vidio. Što može da se vidi na festivalu. Tako je. Prijem je zaista bio izuzetan. Mislim, ja moram da kažem da smo se mi u svakoj od tih škola osjećali onako kao kod kuće i svi su bili jako zainteresovani da vide šta smo doneli i da razgovaraju i da podele iskustva.
i ono što je još važnije, svi su bili itekako spremni da osnuju svoj naučni klub i da što pre krenu u realizaciju nekih svojih projekata. I evo sad, mi stigavši na kraj tog projekta, prosto smo iznenađeni kreativnošću koju su ti učenici i profesori u tim školama pokazali. Jedva čekam četvrtak da vidimo konačno kako sve to zaista izgleda. Kad će svako ti škola da donese nešto kod vas i da napravite jedan mali sajam? Tako je, napravit ćemo jednu internu manifestaciju, dakle, koja, nažalost, ovaj put neće biti otvorena za javnost zbog prostora i tako dalje, ali će se tu učenici upoznati međusobno, upoznat će se profesori, podelit će neke iskustva i onda ćemo, nadam se, uspeti da sve to što su oni uradili usavršimo, kako bismo početkom aprila meseca na festivalu Nauk nije bauk predstavili sve to što su oni uradili. To je sjajno, znači imat ćete još novih snaga, još mlađih na festivalu. Da, naravno, jako je važno širiti tu ideju. Dakle, nije poenta u tome da jedna škola organizuje čitav festival, dakle, važno je da čitav grad početkom aprila, dakle, diše u duhu nauke, obrazovanja i preduzetništva. To je već sigurno tako, prosto zahvaljujući sjajnim đacima i profesorima. Nešto onako izuzetno se dešava u toj školi, prosto nekako potpuno neverovatno i potpuno atipično za neki naš obrazovni sistem. Ne kažem da i druge škole ne rade, ali ovo je nešto što je odavno prevazišlo i školu i gradi se. Pa da, radi se drugačije. I ja moram da kažem da zaista u gimnaziji Svetozar Marković radi puno profesora koji imaju neverovatne ideje. I ne samo ideje, nego imaju energije i spremni su da tu svoju energiju ulože u neke društveno odgovorne projekte. Spremni su zaista da pokrenu zajednicu na promenu, što mislim da je jako važno. I ja moram da priznam da sam ponosan, ne samo što sam bio đak te škole i 8 godina profesor, eto danas je direktor gimnazije Svetozar Marković, zaista sam ponosan na to što radim u jednoj takvoj sredini, sa kojoj zaista ne možete zamisliti koliko je inspirativna sredina, koliko puna energije, zaista, jer bez toga mi svakako ne bismo mogli da uradimo sve ono što smo uradili i što svakako planiramo da uradimo. Dobro, evo, najnovije, ispratili smo Milanu odavde iz studija, otišla je u Koreju pa se vratila s medaljom. To je najnoviji uspeh vašeg đaka, tako? Pa ne baš. Bilo je još nešto? Pa da, evo sad, prošle nedelje, naravno, Bogdana Đorđević. Na Bogdanu se mislim. Učenica prve godine specijalnog matematičkog odjeljenja, naravno, izuzetna učenica koja je došla iz Koreje sa srebrnom medaljom i sve nas onako oduševila, ali prošle nedelje su takođe učenici naše škole, tim To School for School se zove, osvojio je prvu nagradu na MTS-ovom 5. Android konkursu. Dakle, napravili su najbolju aplikaciju u zemlji. Tako da evo sada narednog utorka idemo na prijem te nagrade i ono što je jako zanimljivo, učenici zajedno sa svojim mentorom u februaru mesecu idu u Barcelonu na svetski sajam mobilnih komunikacija, što je zaista izuzetno. Možemo li sad se dogovorimo, vidite utorak na prijem nagrada, da ta ekipa dođe u sredu ovde, da ih vide svi naši gledali, mislim da smo za to zaslužili. Evo dogovorili smo se. Evo dogovorili smo se, to je sjajno. Šta je zanimljivo za narednu godinu, ide sledeći Nauk nije bauk, ili dalje će ostati u elektronskom fakultetu? Pa da, mislim, znači kako tim koji pobeđuje ne treba menjati, elektronski fakultet je zaista naš dugogodišnji partner, mi sa njim organizujemo i noć istraživača, naravno i to imamo u planu. Evo sada laboratorija, putujuća laboratorija Nauk nije bauk, koja se u stvari rodila iz ideje da Nauk nije bauk ne traje samo 2 dana, već da mi napravimo niz različitih aktivnosti koje će cele godine u stvari promovisati nauku i obrazovanje i preduzetništvo i gde ćemo mi cele godine u stvari podsjećati ljude da su te stvari jako važne, da nikako ne treba nekako ostaviti ih po strani i skrenuti neku drugu stranu svakako. Dobro, i naravno, redovna nastava, sve to mora se odvija. Naravno, redovna nastava ide, rezultat toga su i uspesi koje imamo. Dakle, mi zaista insistiramo na tom povezivanju formalnog i neformalnog obrazovanja, dakle, tih nekih konvencionalnih metoda obrazovanja, ali nekonvencionalnih projektne nastave. Tako da se zaista trudimo da držimo korak sa vremenom. Pa, kažu da sad sve više upravo to neformalno obrazovanje preuzima značaj kad je uopšte obrazovanje mladih ljudi u pitanju. Pa da, pripremanje ljudi za stvaran život, znate. Dakle, pripremanje ljudi da kada izađu iz škole ili sa fakulteta, oni već imaju neke veštine sa kojima nešto odmah mogu da urade. Znate, ono, kad završite fakultet, pa vam treba, ne znam, još 10 godina iskustva, to je jako problematično. Znate, ima ona šala, sad skoro na Facebooku se vrti ta slika,
Kaže, ovako izgleda kada poslodavci od vas očekuju da imate 15 godina i 25 godina iskustva. Mm-hmm. E, ja mislim da je vreme zaista takvo, nažalost. Suočavamo se sa takvim stvarima i škole i fakulteti, čitav obrazovni sistem mora, zaista mora ići u korak s tim zahtjevima, makoliko oni delovali nerealno i možda suviše surovo, ali vreme je prosto takvo i mi zaista moramo da se spremimo. Moramo biti spremni i mi, ali moramo spremiti decu koja izlaze iz naše škole. Dobro, vaši đaci su spremni, imate bivše đake po najvećim univerzitetima svetskim. Da, to je, oni su zaista ponos ove škole. Naši uđaci su i na Cambridgeu, i na MIT-u, i širom Evrope i Amerike. Dakle, mi smo zaista ponosni na njih, jako ponosni. Dobro, evo, čekamo vaše učenike u sredu da dođu sa tom nagradom. Naravno, nastavit ćemo saradnju. Marijan Mišić, hvala. Naravno. Hvala puno. Doviđenja. Idemo sad na drugi blok reklama, a onda ćemo imati vremena još za neke klipove, imamo još nešto da vam preporučimo od medicine u Nišu, postanite još malo sa nama. Imamo vremena da se odvedemo i malo u Australiju, u Queensland. Kenguri naravno su poznati po tome što skaču, ali zamislite kad kengur skače na trambulini, kako to izgleda. Potpuno slučajno je snimila jedna dama iz Queenslanda u svom dvorištu trambulina, pa došao kengur, pa počeo malo onako da ispituje šta je. E, kad je osetio kako to izgleda i kakvo je to zadovoljstvo, evo da vidimo kengura kako to radi na trambulini. Sad ćemo da vidimo. Evo, malo je prvo ispao, naravno. Da vidimo. Zanimljivo, da? Evo ga ponovo na trambulini. Pa dobro. U svakom slučaju, zanimljivo iskustvo za kengura. Nadam se da je ova emisija bila bar malo zanimljivo iskustvo za vas, da smo dobili neke nove informacije. Preporuka je naravno da ostanete uz televiziju Zona Plus. Mi se vidimo i sutra. Prijatno. Thank you.